posebno dobar provod, dobra energija, puno dobre energije i vidjet ćemo kako to se reaguje na favorite stile već u pojedu, znači ima i pesma Bloša, ali se uopšte kad je Rebe rekla dobrodošla na Bloša. Favorite su sve pesme, da je sve sam na Bloša. Ona je jedna njih. To je sličilo da bi postavila pitanje o koje nam je Bloša, koje nije da si moji Bloša izgleda. To je uskoro, koja je u zadnje vreme došla na nju. Videli smo koja je ranije bio. Niste vidjeli ni mali deo, sam samo do kraja pesma sam skrolala. Šalim se. Pesma Blok je definitivno tip top tendencije i hit, ali najbolje prolaze Karle Beach, Mašala sa Milicom, Nabu Dadi, Cipsilo, nepogrešivo sa Milicom. Ima jako da polučite, Blok, Malada, ja, Udjelo, stvarno dobro. Odlično, pišeš pesme, pa me sada zanima ko je bio koleginica napisala pesmu kako bi malo pomogla što se tiče njene karijere? Pa, kada neko piše pesme, to je tekstove, ja sam tekstopisac, mada sam se oprobala i kada je reč o kompoziciji, jako je bitno da se neko nađe u tom tekstu, da se neko nađe u tom tekstu da je tekst prilagođen osobi koja peva, da bi iznela na pravi način. Kada bih pisala za nekog, na primjer, kad sam pisala duet sa Milicom, ja sam jasno vidjela mene i Milicu u komunikaciji i u toj ulozi. Sa Karli Beach, da otvorimo sa pesmom koja je obeležila prvi album koji sam izdala, Alfa album, i snimila sam za tu pesmu prvi video, tako da mislim da to publika i očekuje. A onda ćemo krenuti malo sa starim hitovima, pa ima tu, imamo cijelo večer da... Imam skoro 30 godina karijere, imam puno pesama koje ću pevati, tako da ja sam sigurna da su u publici i deca i oni koji nisu bili ni rođeni kad sam ja počela, tako da znaju pesmu, tako da vidjet ćemo večeras. Imamo sve i za klince i za one moje godište i starije, tako da svako po nešto, ali Karli Beach kao prvo. Kad je reč o Cardi B, ona je puno puta mene repostovala na njenim storijima. Njena rođena sestra me prati na Instagramu, lajkuje, voli, tako da ja obožavam Cardi B i volela mi se budućnosti nešto. Pošto sam ja sad Karli B, imamo Karli B i Cardi B, tako je. Šalu na stranu, ja bih jako volela da sarađujemo, jer mislim da je čitav, pogotovo ovaj prvi album Alfa, nešto što je stvarno američki fazon muzika koja je, možda nije za ove balkanske standarde, ali definitivno za američke. Da li to znači da te bliži negde Alfa ili Roma? Ja lično više po dinamici, po ritmu, po tom nekom izrazu, po snazi, po agresivnosti, negde više osjećam album Alfa, ali naravno album Omega je već veliki hit, Abu Dhabi, Cipun, na neki način objedinila i one koji vole ovaj zvuk i one i tako po nešto. Mislim, prvi album je bio šok, drugi album je definitivno smirio sve i zatvorio usta svima, tako da sad imamo 19. samih pesama i sve pesme su hitovi. U vreme velike autorske krize, nedostatak kvalitetne kompozicije i tekstova, ova dva albuma su svojevrsni showpis paradoks. Završava se minutom čutanja, kome je opozvaćeno? Pa, ja se na kraju te pesme, koje inače i u trendingu, zahvaljujem. Ljudi hoće da slušaju čak i kada čutim. U trendingu je, ja se zahvaljujem svima onima i onima koji su me odvek podržavale i onima koji nisu, zato što su svi oni doprineli da ja danas budem ovde gde jesam, u Novom Beču.